Fudbal, ne, i košarku. Mali požete i mali futbol. Košarku igru, kaže, s mačvanom. Košarku, bre. Da, sa odbim. Bora laže sve, bre. Ja njemu ne verujem ništa. A vidi, Miki, imaš odavde, a dovde ovako napravimo. Evo odavde. Da, misliš za trojku? Pa možda i možemo nešto da izvučemo. A dobro, ne mora trojka koga je. A? Pa ne, igramo jedan za jedan, da duže traje. A jedan za jedan, bolje. Može, ono, kad dođeš ovdje, pitaš, jel važi dva, mi kažemo važi. Jes, jes. Dobro, nećemo baš to, igramo jedan za jedan bolje. I to igramo klasičan basket, ne američki. Pravi onaj. Pravi, jebo, američki basket. Jedan koš za koš. A gdje američko ne zna pravila ovdje niko. Uvijek će jedan da sudi, da se ne bi svađali oko... O, faulove sami tražimo, ali koraci dupla, to će jedan da sudi. Faul sam tražiš. I možemo posle šestog faula penal. Možeš da kažeš? Možeš! Lepo me vas pitala. Koga nije vas pitao? Šta ti mešaš? Tebe nije lepo vas pitala. Da čovjek otpao malo. Ami svoje, kaži to. Čutim celu noć i ne mogu da peram da došao da traži da ja masiram u 7.20. Ko bre? To, Miljana, sašto sam mi doći? Masiram, masiram, masiram. Ko luda, on je normalno. Ja. 15 puta ja kažem, pusti me, ne mogu te masiram, bole me više ruku. Čuti. Gol, znaš, amatora otvorila prozor. Žusto iznad svojnje prozor, ali galim otvoriti da krenem polako. Čovjek ustane polako, vrate, šta se znači. Svi na njega naš navali, polako, vrate. Ja vam rekao, on ustaje, otvorio prozor, okej, sve sve što je pomoran. Au, jebote. Nećeš što je pomoran. Halo. Neće, neće, ne odnosite tjetru. Au, halo. Dobre, Žućo. Uzmi, obreži samo. Ušti, Boro, dobro. Ana! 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 Ko, bre? Ko, Miljana, luda, ko? Kad se probudi na levu nogu, dobro je. Kad se probudi na desnu, nije li, razumeš? Cijelo noć me masiraj, pa mi priča tajne, pa radi ovo, pa radi ono, razumeš? Sve mi se nešto čepi i onda sad me napušavaju. Čili mi više. Ja kad zaspim, oni uzmu tu krešte okolo. Probude me, ja ni na kog ne vičem. Ja ustanem i izađem napolje. Jesi je mi. Nijakog. A njima sve smeta, oni odmah viču svi ovo. A ti ako njima nešto kažeš, ti si najgori na svetu, druže. Najgori na svetu. Šta si uradio, si bacio? Nisam nikom ništa ustao i zatvorio prozor. I oni se vraćaju i otvaraju i kao napušavaju me. Što ti ležiš kao tu ovo ono? Pa imam pravo još malo da legnem dok imam vremena. A to što ste vi izaš da pijete kafu, što pijete, to je vaš problem. Jesi im rekao, nemoj da vas pobacam u bazen sve. Jesam, nažalost. Pa ne možda. Kakav lik? Kakav lik? Kaže, Saško. Ovo je što se javlja Sanja iz drugog kraja sobe. Nema veze sa prozorom. I brani zato što je tu matora leži. Možda joj se sviđa. Kaže, malo iskulira emocije, ostavi da kad se vatate, a ne sad kad se raspravate. Sinoć, Saška kaže, kad smo pravili Seška Belića, da li se čula? Ne znam. Sad ću da srušim ovog Seška. A on kaže, hajde, hajde, te bacim u bazen, hajde, čik, sruši. Baću te u bazen, majke mi rođene. Ja rekao, Saški, nemoj da se zajebavati, baci te ludak, stvarno. Šta, ovde malo fali. Če meni sad Sanja kaže da ja nisam normalna što sam zatvorio prozor. Ja im kažem, ajde dva, tri minuta. Kažeš, Tebra, ne može, brate. Ja ti nisam probudio, ti ne znaš šta je bilo jutro. Samo ti kažem, ti kad si se razgalamio, ja imam čepove, ti to znaš i da to... Ja nisam razgalamio, ja sam rekao matra, znaš kojim tonom? Brate. Kraju.
Nisi tako rekao, stojiš... Ma ti, pustit ću ti snimak, tražit ću od produkcije snimak i vidjet ćeš. Ja samo što sam legao, nije prošao 5 minuta. Dobro, ja ovako ležim, ovi lupaju ormanom, samo me sačuje, pošto znam sve. I Miljana je šuškala i sve, ja sam opomenula i Miljana. Ne, šuškala je posle, nemaš pojma. Smart Jackson je otvorio odmah. Stala pored mene i kaže, ajme, masiraj. Ja ovako okrenem se. Daj, Miljana, jesi ti normalna, pusti me, ženo, samo što sam legao. Ajme, masiraj, ajde još malo mi istiske. Nema, ne obećavaš nikome ništa. Ja sam joj obećao da neće me bo... Pred spavanje, druže, gledam te svako večer, ideš, masiraš ovo, kako ne razumeš? Nije meni tešto svako večer. Šta ima? Evo, sad ću ti kažem, zato što glede ovo, mi apsolutno imamo pravo tebe da napušimo, jer si ti dozvolio da oni u 8 ujutru, ti ih izmasiraš, oni legnu da spavaju, a žuti onda ode kod drugog, ode kod trećeg, dođe 7:30, ti legneš u krevet, spavaš pored mene, glava do glave, vičeš kralju. Normalno da ću na tebe... Ti nesi u toku da ćeš... Normalno da ću na tebe da se radi... O tome se radi. Ja znam to sve. Tako da, brate, lepo, ti nisi ovde ni dežurni maser, niti potrčko, niti... Ja nisam nikog masirao juče. Samo sam pokazao Janjušu kako to da radi, da je ne bi štipao. On mi je tražio, kao buraze. Oni su te probudili, a ja sam samo ti zirio... Ja sam čula, znači ne možete mi kaži kad sam ja čula tebe. I onda posle tebe je Miljana krenula da šuška, to ja sam nju pomenuo. Ja neću da je masira, razumeš? I onda se javlja Sanja nju da brani, a nema p***a. Ti se samo. To debili, bre, iskompleksirani. Dobro jutro, moj bekrio. Češ, meni skačeš po nervima, bre, pre nego što sam otvorio oči. Pre nego što zatvorim oči, skače mi po nervima. I pre nego što otvorim oči, skače mi po nervima. Mrš! Mogu li gutlja jedan za te kasnice? Kako da ne, gospodine, mada ima šećera. Malo ću da jedan. Ja od juče pijem. Da šećeri si to mogu, brate. Jednu kašiku stavim na džez, ve sad. Ćeš da veruješ. Sjebi od jutra do sutra. Legla ovde zadnja, ja nju probudio. Laže, bre, pseto jedno. Pseto raspalo, laže. I ovog sinoć smara, budi ga svaku noć 5 puta. Kod ona? Isekao sam ruku zbog debila, džabe. Neko mi doneo, to je moja ova jastučka. Uf! Uf! Ko? Bane je skomentarisao nešto. Što sam mu rekla da nije na mesto. Dragica je... Mala, šta ćemo doročkojama? Sve? Ti smo se čuli, sam sam mu pokazao kako se to radi. Juče ti je bilo muka. Juče je blejao tamo s njom, dok smo blejali. Ti nisi normalna, bre. Ajde, ti se sad javljaš, šta je bilo? Šta se ja javljam? Nemoj da me vileniš, bre, po kući, bre. Alo? Nemoj da će se otvori prozor, bre. Kad ja...